Često sam ovde, jedno je što mi je prijatno, čisto privatno, poniko sam ovde. Sa druge strane, želim da pratim to što radite da bih mogao lakše da potom i izveštavam. Radi se veoma naporno. Fudbaleri zaista svojski se trude. Veoma je teško i vi sada pokušavate, tražite prava rešenja i na to imate pravo na treningu utakmicama i ne razmišljate, ne pravim nikakav alibi vama o tome da li će biti 2-1 ili 3-2, već ono, da li taj i taj može to i to. Apsolutno ste u pravu i teo bih tu malo da pojasnim, zato što i do mene su došle neke priče, zašto igra najbolji strelac lige, zašto igra povučenije, zašto ne igra ovo. Ljudi, sad su pripremne i sad na pripremama se probaju razne varijante da bi nam što više imali spremnih mogućnosti i varijanti za samo prvenstvo, je li tako? Mi Stojanovića Šilju znamo 3 godine unazad kao najboljeg strelca, samim tim verovatno najboljeg špica u ligi. Nema potrebe to proveravati na našu utakmicu zato što je on dokazani strelac, je li tako? Ideja stručnog štaba je da sad u nedostatku usled odlazaka dobrih igrača, kreativno dobrih, pre svega Fuda Salihovića i Tasića, mi smo izgubili na kreativnosti u samom veznom redu i sad mi pokušavamo da pronađemo tu neko rešenje da li bi taj Šilja Stojanović uz to što već zna da da go, a mi znamo da zna da da go, da li bi on mogao da nam posluži u nekoj utakmici čak i na tom nekoj poziciji u kreaciji gde smo izgubili kvalitetne igrače, da li bi on mogao da završi i taj deo posla. Još jedna stvar, ovo će biti novi tim sa dosta novih igrača i ono što ste jednom rekli, ja sam i o tome malo analizirao, možda će ovo biti najmlađi tim u ligi. Ja sad ne znam tačno prošle godine ostalih timova, međutim ono što smo uspeli u jesenjem delu da vidimo, mislim ako ovako bude sve u redu zdravstveno, ja mislim da ćemo biti stvarno verovatno najmlađi tim u ligi, ali ne znači uopšte da smo za otpisivanje, mislim da smo najmlađi, ali vrlo verovatno i najperspektivniji tim u ligi.